Deca i omladina, četvrti deo. Saveti udovici i siročićima. Smrt moga supruga bila je ozbiljna trauma za našu decu, Konstantina i Dimitrija. Oni su tada imali 10 i 12 godina. Otac Porfirije, koji mogao da vidi dubinu duše, često je govorio: oni su istraumirani, oni su povređeni. Starac mi je mnogo pomagao, posebno oko starijeg sina, za kojeg je gubitak oca značio strašan udarac. Savetovao mi je da se prema njemu ophodim krotko i s ljubavlju. Ne obraćaj pažnju na to što je tvoj sin ponekad grub i što se svađa sa tobom. Ni on sam ne želi da se tako ponaša, ali u tim trenucima nije u stanju da drugačije govori. Međutim, on se posle izvesnog vremena pokaje zbog svojih reči. Ako počnemo da se srdimo i da negodujemo, postupit ćemo prema satanoj volji i onda ćemo svi zajedno pasti u njegove zamke. Otac Porfirije često govorio: postoji jedan put kojim se uklanjaju svi problemi u uzajamnim odnosima deci i roditelja. To je put svetosti. Postanite sveti i nećete imati nikakvih komplikacija sa vašom decom. Da li ste pitali starca kako da mi postanemo sveti? Naravno, pitala sam ga. On mi je odgovorio sledeće: to je veoma jednostavno. Postaćete sveti kada dođe božanska blagodat. Kada sam ga pitala kako da zadobijem božansku blagodat, on je rekao: smirenjem i molitom. Međutim, naša molitva mora imati snagu, ona mora biti živa. Ako se molimo s verom i strajnošću, naša molitva mora doneti plodove. Nikada i ni u čemu ne prisiljavaj svoju decu, savjetovao me on. Kada nešto hoćeš da im kažeš, izgovori to s molitvom. Deca ne slušaju ušima. Tek kada pristupi prosvetljujuća božanska blagodat, deca počnu da slušaju ono što im govorimo. U svojoj molitvi reci Presvetoj Bogorodici ono što si htjela da kažeš svoji deci i ona sama će sve urediti. Tvoja molitva bit će ono duhovno milovanje kojim ćeš okružiti svoju decu. Dete prihvata ovo milovanje, ponekad hoćemo da pomilujemo dete, ali se ono tome opire, duhovnom milovanju se, međutim, niko ne protivi. Govorit ću o tome kako sam videla delovanje ovih saveta oca Porfirija u praksi. Deca i ja smo otišli na odmor. Stari sin je ubrzo pronašao nove prijatelje, tako da ga tokom večeri nismo ni viđali kod kuće. Nismo znali gde odlazi ni čim se bavi. Ja sam mu govorila: prekini, sinku, nemoj ići. Zašto opet odlaziš? Šta tamo radiš? Gde nestaješ? Govorila sam ono što obično govore sve majke, ali on me nije slušao. Jednom prilikom setila sam se saveta oca Porfirija. Čim je moj stari sin izašao, uzela sam akat i blagovestima Presvete Bogorodice i počela da ga čitam. Nisam uspela ni da pročitam akatist do kraja, kada se moj sin očekivano vratio kući. On mi je rekao: mama, šta si rekla, gde bi trebalo da idemo sutra uveče? Odgovor Presvete Bogorodice stigao je bez oklevanja. Tek tada sam shvatila koliko je važno da svoje odnose sa decom izgradim na temelju saveta oca Porfirija. Na sva pitanja koje su se ticala moje dece, otac Porfirije mi je dao najiscrpniji odgovor. Moja deca su se bavila jahanjem, zbog čega je bilo potrebno da kupimo sopstveno konja. Bio je to veoma važan korak za nas, pa sam otišao se posavetom sa starcem. On je podržao našu nameru da kupimo konja i ja sam odlučila. Otac Porfirije je zatim pozvao moju decu i tom prilikom im rekao: jahanje je divan sport. Osjetite radost zbog toga što sedite na konju i što vam sve polazi za ruku. Dečaci su bili ushićeni kada im je starac predložio da se bave i skijanjem. Kada se na skijama budete spuštali niz planine, rekao on, pogledajte nebo, pogledajte sneg i prekrasne prizore koji se ukažu pred vama. A onda pomislite i na onoga koji je sve to stvorio. Tako otac Porfirije bez ikakvog napora usmeravao moju decu ka njihovom tvorcu. Starac je dečacima dao i sledeći savjet: ne zaboravite svoj udžbenik i domaće zadatke. Ovako bi trebalo da postupite. Čitajte udžbenike, a kada se umorite, otidite nakratko na jahanje. Kada se osveženi vratite svojim lekcijama, one vam više neće biti dosadne. Njegova žena i dete nisu bili u crkvi. Vrativši se iz crkve, jedan čovjek je video da njegova žena i dete nisu bili u hramu i odmah pomislio: gledaj šta se radi,
Danas je nedelja, a oni nisu išli u hram i nisu dobili blagoslov. Šta da radim sa njima? Ovako ponašanje porodice silno ga uznemirilo. Posle nekoliko dana ovaj čovjek došao kod oca Porfirija na ispovest. Ništa mu nije pričao o onome što se dogodilo, ali mu je starac sasvim neočekivano rekao. Razumem te, ali poslušaj ono što ću ti sada reći. Nikada više nemoj postupati onako kako si postupio prošle nedelje. Kako, starče, upitao je čovjek. Kada iz hrama pođeš kući i kada primetiš da tvoji ukućani nisu bili na službi, nemoj se gneviti, nemoj se nervirati i uzrujavati. Sa blagoslovom koji si dobio u crkvi, mirno su sebi pomoli, Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Tako ćeš se postepeno umiriti, zbog nerava imaš probleme sa crevima i počinje da te boli stomak. Da li te boli stomak? Da, boli me, odgovorio čovjek. Bio je zaprepašćen prozorljivošću starca Porfirija i ispričao o svom prestupu. Izvršio je ono na šta nas priziva Hristos i svi tvoji problemi će nestati. Jednom prilikom kada sam sa starcem Porfirijem razgovarao u njegovoj keliji, zazvonio je telefon. Starac dugo nije podizao slušalicu, a onda mi je rekao: molim te, podigni slušalicu i upitaj, ko se javlja i sa kakvim pitanjem. Telefonirala je jedna žena iz Severne Grčke, rekla da neizostavno mora razgovarati sa starcem Porfirijem. Starac je rekao: prenesi joj da sada ne mogu da razgovaram, ima mnogo naroda ovde, neka me pozove kasnije, predveče. Tako sam i preneo. Žena me zamolila da od starca zatražim da se pomoli za rešenje jednog njenog važnog porodičnog problema. Otac Porfirije je rekao da je prenesen da će se pomoliti. Žena je još jednom ponovila da se rešenje tog problema ne može odlagati. Starac je tada sam prišao telefonu. Uzeo je slušalicu, ali je nije čvrsto prislonio uz uho. Tako da sam mogao čuti njihov razgovor. Blagoslovena, rekao on, zašto si toliko nestrpljiva? Već sam ti rekao da se molim, a ti smatraš da te moram saslušati kako bih saznao za tvoj problem. Da li se tvoj problem sastoji u tome i tome? Međutim, to nije toliko tvoj problem koliko problem tvog muža. Jer on, otac Porfir, je tada iscrpno opisao njegov problem. Probleme ima i tvoje prvo i tvoje drugo dete. Oni su, starac je tada govorio o problemima njene dece, zar nije tako? Žena je bila zaprepašćena rečima oca Porfirija, a onda je odgovorila: sve upravo tako kao što vi kažete, starče. Kad je već u istinu tako, onda se moli i izvršaj sve ono na što nas priziva Hristos. I ja ću se moliti. Ne brini, svi tvoji problemi će se rešiti. Žena je bila toliko uzbuđena da nije mogla pronaći reči kojima bi zablagodarila ocu Porfiriju. Starac joj je dao još neke savete i blagoslove. Spustivši slušalicu, okrenuo se prema meni. Ja sam ga gledao kao gromom pogođen. Jesi li čuo kakvo je to čudo? Kako je veliki i dobar naš Bog. Ja sam ovde, a ona nepoznata žena nalazi se tamo, daleko na severu, a Bog je jasno pokazao meni grešniku njene probleme, probleme njenog muža i njene dece, kako je velik naš Bog. Decu ne treba prisiljavati. Jednoj majci koja je oca Porfirija upitala da li bi trebalo da se zajedno sa decom preseli u London, starac je odgovorio: nemojte kupovati stan u Londonu, nemojte se tamo preseljavati. Tamo nećeš imati posla, klima je tamo vlažna, ljudi su tuđi, ravnodušni i inoslavni. Tvoja deca će se tamo dosađivati. Biće bolje da žive ovde gde su svi pravoslavni hrišćani, Grci. Klima ovde je dobra i deca će se radovati. Decu ne treba prisiljavati. Kada se nedolično ponašaju, ti kao majka preduzmi određene mere, ali ih nemoj prisiljavati. Dobro je što deci svakodnevno čitaš Sveto pismo. Ako neko od njih ne želi da sluša, neka ne sluša. Uzmi ostalu decu i pređite u drugu sobu, gde ćete nastaviti čitanje. Kada ideš u crkvu, a deca ne žele da idu sa tobom, nemoj ih prisiljavati, ali nemoj ni pokazati da si ravnodušna. Reci im ovako: decu, ja sada idem u crkvu. Ko hoće, može odmah da pođe sa mnom, a ko ne želi, neka dođe kasnije. Tako im govori i moli se za njih. Kada se ti moliš za njih, one će i sam Bog poučiti. Vi ste ih voljeli, ali ste i vršili pritisak na njih. Drugim roditeljima koji su imali ozbiljne probleme sa decom, otac Porfirije je rekao: vidite li koliko se mučite sa svojom decom? Vidite li do čega su došlo?
Vi ste ih voleli, međutim niste imali neophodnu svetost da biste ih zadržali blizu Hrista, zbog čega ste vršili pritisak na njih. Dok su bili sasvim mali, uspjeli ste da se izborite sa njima, sada su odrasli, a vi ste ih izgubili. Ne treba da ratujete sa decom, nego sa đavolom, koji se naoružao protiv vaše dece. Manje im govorite, a više se molite za njih. Starac je s neverovatnom preciznošću pronicao u samu suštinu problema. Toliko godina si ga primoravala. Jedna majka poželjela se ocu Porfiriju kako je sin više ne sluša, ne ide u crkvu i slično. Starac joj je rekao. Toliko godina si ga primoravala da čini ono što ti hoćeš i da ide onamo kuda ti želiš. On sada teži da bude slobodan. Nemoj mu govoriti učini ovako, a ne onako. Samo se u sebi s ljubavlju moli za njega. Kada bi videla da je neki turčin uhvatio tvoje dete i da mu govori, reci tvoji mami to i to, da li bi osudila ovog sina, svog sina? Da li bi se naljutila na njega?